kršimo i lake i teške zapovesti gospodnje. Mi pak ne sagrešujemo ne samo u pogledu teških, već u pogledu najlakših zapovesti, javno kršeći jedne i druge, i prestupanjem najlakših zapovesti dokazujući da i one najteže ne ispunjavamo zbog svog nemara, a ne zbog težine samih zapovesti. Reci mi šta je teško u tome da ne zabadamo nos u tuđe poslove i da ne osuđujemo bližnje za njihove grehove. Naprotiv, neophoden je napor da bismo zabadali nos u tuđe stvari i da bismo osuđivali druge. I ko će, znajući ovo, poverovati u to da smo zapovesti kršili slučajno, a ne namerno i hotimice? Ako je ono što nam Gospod zapoveda da činimo lako i ugodno onima koji to žele da ispunjavaju i obrnuto, ono što nam On zabranjuje da činimo mnogo teže i napornije, a mi, zanemarujući zapovest, činimo ono što je zabranjeno, jer zar neće naši neprijatelji reći da grešimo iz želje da se suprotstavljamo Gospodu? A da zapovesti Hristove nemaju u sebi ništa teško, objasnio nam je sam Hristos rečima: uzmite na sebe moj jaram, jer je moj jaram blag i moje breme lako. Onome koji ne želi da radi, već svagda da lenstvuje, bit će naravno teško i da jede i da pije. I obrnuto, ljudi koji su duhovno budni i bodri neće se uklanjati ni od veoma uzvišenih i teških dela, već će im pristupati sa većom smelošću nego li što nemarni i pospani ljudi pristupaju sasvim lakim delima. Da, zaista nema ničeg lakog što velika lenjost ne bi prestajala kao veoma teško i naporno, kao što nema ničeg teškog i napornog što usrdnost i revnost ne bi učinile veoma lakim.